Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo nejednačinu 5 na 3x minus 1 kroz x plus 1 da je veće od treći koren iz 125 na 2x plus 14. Prvo ćemo prepisati 5 na 3x minus 1 kroz x plus 1, a ovu drugu stranu, s obzirom da imamo 125, 125 možemo zapisati kao 5 na treći. Pošto će to biti 5 na treći pa na 2x plus 14, to može da se zapiše kao 5 na 2x plus 14 pa sve na treći. I onda će se treći koren i treći stepen skratiti, pa nam ostaje da je 5 na 3x minus 1 kroz x plus 1 veće od 5 na 2x plus 14. Pošto imamo iste osnove, sledi da 3x minus 1 kroz x plus 1 treba da bude veće od 2x plus 14. Sve ćemo prebaciti sa jedne strane, dakle 3x minus 1 kroz x plus 1 minus, da bi mogla da ih odmah oduzmem, ovo treba da zapišem kroz 1 pa da ga proširim sa x plus 1, tako da ću odmah pisati x plus 1 puta 2x plus 14, da skratimo postupak pisanja kroz x plus 1. Dakle, samo smo ga zapisali u obliku razlomka i proširili sa x plus 1 da bismo dobili iste imenioce. Pošto smo prebacili ovo sa druge strane, ovde ostaje 0. Sad mogu i sve pod isti imenilac. Dakle, dole x plus 1, a gore će mi ostati 3x minus 1 minus, otvorit ću zagradu da ovo izmnožim, x puta 2x je 2x na kvadrat, x puta 14 plus 14x plus 2x i plus 14, da je veće od 0. Oslobodimo se zagrade. Dakle, 3x minus 1 minus 2x na kvadrat, ova dva kad saberemo to je 16 x, kada se oslobodimo bit će minus 16x i ovdje će biti minus 14 kroz x plus 1 da je veće od 0. Ostaće mi minus 2x na kvadrat, 3x minus 16x je minus 13x, minus 1 minus 14 je minus 15, pa kroz x plus 1 da je veće od 0. Ja ovde želim da dobijem nejednačinu oblika a kroz b da je veće ili manje od 0. Dakle, zato sve ovo trenutno radim. Ovde mogu minus da izvučem ispred razlomačke crte, da izgubim sve ove minuse i dobijemo 2x na kvadrat plus 13x plus 15 kroz x plus 1 da je veće od 0. Može sve da se pomnoži sa minus 1, pa ćemo imati 2x na kvadrat plus 13x plus 15 kroz x plus 1 je manje od 0. Dakle, kada množimo sa minus 1, dakle, promeni se ovaj znak veće u manje. E sad, pošto želim da dobijem ovu, mogu ovo gore da radim kao kvadratnu jednačinu, ali možda je i lakše da rastavimo na činioce, to je ovo 13x mogu da zapišem kao 10x, recimo plus 3x i dodamo plus 15, pa imamo x plus 1 da je manje od 0 i onda ćemo imati, ovdje izlučimo 2x ispred zagrade, pa imamo x plus 5, pa plus, ovdje izlučimo trojku, u zagradi ostaje x plus 5 kroz x plus 1 da je manje od 0. I dobijemo x plus 5 puta 2x plus 3 kroz x plus 1 da je manje od 0. I sad rešavamo ovu nejednačinu i ovo bi mogli da uradimo preko tabele. Dakle, imamo x plus 5, imamo 2x plus 3, i imamo x plus 1. Dakle, ovo za x plus 1 znate da x ne sme da bude minus 1, da ne bi imenilac bio jednak 0.
Za x plus 5 tačna preseka je, dakle za ovu jednačinu bi bila minus 5 rešenje. Za 2x plus 3, dobro, to možemo i sa strane da rešimo, dakle ovde je minus 5. Za 2x plus 3 jednako nuli bit će 2x jednako minus 3, x jednako minus 3 polovine, a za x plus 1 bi rešenje jednačine bilo minus 1. Što znači da mi tačke preseka koje imamo, to su dakle, minus 5 kao najmanja, pa imamo minus 3 polovina, pa imamo minus 1 na kraju. I sad, za x plus 5, za manje od minus 5 bi bilo negativno, za više od toga bi bilo pozitivno. Za 2x plus 3, dakle ako bi uzeli vrednosti manje od minus 3 polovine, dobili bi negativan, dakle brojeve manje od nule, a za više od toga bi bilo plus. I za x plus 1, dakle do minus 1 bi bilo minus, a onda bi bilo plus. I sad, cela jednačina stavit ću ovde kao finiš ili konačni rezultat. Dakle, minus i minus daje plus i minus daje minus. Plus i minus daje minus i minus daju plus, plus i plus plus i minus minus i svi plusevi daju plus. S obzirom da mi tražimo da rešenje bude manje od nule, dakle nama će rešenje biti x element u intervalu od minus beskonačno do minus 5, pa imamo unija od minus 3 polovina pa do minus 1. I to će biti naše konačno rešenje. Ja volim da svedem ovako na oblik, rekla sam a kroz b, pa veće manje od nule sve jedno i da onda rešavam ovu jednačinu. Svakako vi ste mogli odmah ovde, ukoliko znate formulu za kvadratnu jednačinu, da nađete x1, x2, tako uradite jednačinu. Dakle, u ovom slučaju a je 2, b je 13, c je 15 i onda imamo formulu x1, 2 je jednako minus b plus minus kvadratni koren b na kvadrat minus 4ac kroz 2a. Pa bi to bilo jednako minus 13 plus minus kvadratni koren, 13 na kvadrat je 169, minus 4 puta 2 je 8 puta 15, 8 puta 15 to će biti 120, pa kroz 2 puta 2 to je 4, da je jednako minus 13 plus minus 169 minus 120 je 49, koren iz toga je 7, pa kroz 4. Pa će x1 biti minus 13 minus 7, što je minus 20, kroz 4, što je minus 5. I imali bi da je x2 jednako minus 13 plus 7, što je minus 6, pa kroz 4, što je minus 3 polovine. Dakle, to se vidi i odavde, s obzirom da ovde imamo x plus 5, a ovde imamo 2x plus 3. I sad kad dobijete ovo, s obzirom da imamo dakle, pozitivno a, onda ćemo ovde imati dakle, ovako kao smiley, i ovde imamo plus, ovde imamo minus, ovde imamo plus. Ovde je dakle minus 5, ovde minus 3 polovine, to su tačke preseka. Dakle, imamo ovu situaciju, s obzirom i da je determinanta, dakle ovo što je ispod korena, takođe veće od nule. I sad, ponovo bi morali tablicu, dakle prvo imamo 2x na kvadrat plus 13x plus 15, a dole bi imali x plus 1. Dakle, imat ćemo ovako, ovde je minus beskonačno, ovde je minus 5, ovde ćemo staviti minus 3 polovine i ovde je minus 1, pa nadalje će biti plus beskonačno. Dakle, od minus beskonačno do 5 ovde kod kvadratne jednačine imamo plus, ovde imamo minus, ovde imamo plus. Za x plus 1 rekli smo do minus 1 je sve minus, posle toga je plus. Što znači da za celu jednačinu stavit ću finiš, ovde imamo minus, ovde imamo plus, ovde minus i ovde plus. Dakle, s obzirom da mi tražimo manje od nule, rešenje će biti dakle, u ovim intervalima i vidite da se dobije potpuno isto rešenje. Od minus beskonačno pa do 5 ili od minus 3 polovine pa do minus 1. Dakle, može i ovako, a svakako možda je i ovaj prvi način lakši, naročito za one koji još uvijek nisu radili kvadratne jednačine.
To je sve za ovaj video. Pozdrav!